Nadoveži se kad budeš na redu, ako imaš problem, ako nemaš, onda to komentariš. Jelena, idemo redu, kako su se ljudi javili. Izvini, kako su se ljudi javili. Brzo ću ja. Nisi posle Marija. Ne, ali hoću na ovo. Trebalo da se javi. Pa to publici nije tako interesantno. Ivane! Čekaj! Dobro je. Zauver! Stanite! Ja mogu da stojim, meni lepo da stojim, da vas gledam, baš ste svi lepi. I samo pričajte. Pa da, ošišaš si se. Ja nemam ni sa kim trenutno problem. Zahvalit ću se Mikiju na kupovini. A vas neka bude sramota, vi nabildovani, koji trčite svaki put. Stani, sve! Koji ste u treningu. I kojima je bitno samo vaše dupe i ničije drugo. I još neki ljudi sa kojima ste kao dobri, a sve lični interesi. Od Slađane niste htjeli da uzme, niko nije htio da uzme moj spisak. A znam i koji zabole me kurac i mene, i vas za mene, a i mene za vas. Znači, ja više dobro prema tim ljudima neću biti. Svakog sam ispoštovala, ja imam sve, meni malo treba. Hranu koju dobijam, kupujem i plaćam. Hvala produkciji što mi je izašao susret zbog zdravlja. Znači, niko mi ne poklanja. Tako da su meni sitnice neke bile potrebne. 10 sitnica tipa cimet, jabuke i tako dalje. Pa ste Slađanu tamo šikanirali, a Slađa je uzela moj spisak. I treba da vas je sramota. Gledaju samo svoje dupe. Neka gledaju svoje dupe. Ja više štediti nikog neću. Čast izuzecima. Taka ste govna. Jadnici. Ja sam ceo svet proputovala, ali ovo stvarno nigde videla nisam. Nigde videla nisam. Ja ničega gladna ni željna nisam. Ono što sam ja u životu videla, probala i jela, sad ću se kurčiti. Vi to niste videli ni na filmu. Možda na filmu. Tako da ja ničega nisam željna, ali ste tako. Ispali bednici. Drugo, ova deca ovde, ove klinke koje su malo pre htjele da se pobiju, nemaju šta da jedu. A vi nabildovani i guzičari imate. Trpajte svoje guzice, jedite, a ne doprinesite ništa ovom ovde reality programu. Ako mislite da ste samo lepi nabildovani, boli kurac što ste vi lepi nabildovani. A mi ovde kao komentatori i ne znam šta, uvek smo najgori. Tako da Zorica Marković više neće biti dobra ni prema kome. Što se tiče Bilala, ja sam pričala sa dečkom i danas sam htjela, ne znajući za problem koji će da se desi danas, njihov problem, to me ne zanima. Htjela sam da mu se izvinim, jer me dečko nikada nije uvredio ni popreko pogledao. To sam na nominacijama iznela kada su bili njih dvoje neko veče. I rekla, pogrešila sam, trebala sam da pošaljem Maju njega da ostavim, a da to ništa ne bi značilo, jer je Maja par puta pokušala da šišti nešto na mene. Bezuspešno, a i bezopasno. Tako da, smatram da dečko ništa ne radi loše, u njihovu vezu se ne mešam, ali ću samo postaviti pitanje Maji Marinković, kako bi taki reagovao da je tebe neko zreknao u pušonici onako muški šamarčinu? Kako bi taki reagovao? Pa s obzirom da isti taj dečko mene prevario dve večeri pred svadbu, tačnije, na momačkoj večeri, evo samo da kažem, i sad ću da kažem, da, s obzirom da mi je to uradio, ja njemu to nisam uradila, s obzirom da mi je išibao takođe, ovim, kako se zove, šikret, jel? Ispred ovde ovih, kako se zove ovo, gde se sedi zidića, isto on to uradi, ja nisam samo da kažem. Tukli ste se. Ok, pusti me da završim, ako si me pitala, onda me pustite odgovor. Pošto ja bezuspešno šištim. Ja nikome ovde ne šištim, ja ovde mogu da komentarišem. Ja se ovde nikoga ne bojim, a propričam kako ja hoću. Ja, pošto kažete šištim, onda i šišti kako treba. Pa nemoj da mafijaš. Ja sam najgore, ja sam ovde veštica.
ja ovde nikome nažao ništa nisam učinila. Da, ja pravim žrtve od njih zato što oni nabiju kapuljače, kukaju kako ih jedna devojka od 1,67 m jel nabode pesnicom. Zašto? Zašto? Što mi je dosadno mnogo u životu. Ne. Nego zato što su oni neiskreni, zato što su foliranti, zato što su loši glumci. Ne postoji drugo rešenje da se reši problem. To si u pravu. Postoji drugo rešenje. Pa zašto ga ne upotrebiš? Drugo rešenje je raskid ili normalan razgovor. A zašto? E, samo ti objasnim. Ako ja 50 puta kažem, smeta mi to, to, to i to. I ti, 51. drugi, treći put, radiš isto. Znači, znajući... Ne treba da ga bijem. Ne kažem da je to rešenje. Ali, samim tim, hoćeš mene da isprovociraš, da izvučeš sve najgore od mene, jer njemu to odgovara. Ne, Maja, prvi put se oprosti da kažem i drugi. Treći put isto to. Kraj. Dobro. Okej, ali hoću da ti kažem, jeste, ne kažem da nije. Koji 51. put, bre drugi? Ali neću ja da dozvolim da ovde bilo ko pljuje po meni, jer ja vrlo dobro znam da ja ispadam od loša. Okrene se i odeš, Majo. Jer ona bi ovako kapuljaču, jel, devojka ga napala, on je sad žrtva, nikad u životu se s muškarcem jedin nije potikao, pa sam sad ja ovde uradila. Ko zna šta to li... Majo, ti to sve znaš, dok kad ćeš ispadati od takva? Ako već sve to znaš. Vidi, to ja su znam već, da znaš. Sačekaj, to su već za savjeti. Dokad, ja samo dokad? Završim s vama lep razgovor, ništa se ne sveđa. Ne, samo hoću da kažem, da ja neće da dolazim Zorica. Sve to stoji, ali on ovdje ispada sa ovom facom, sa ovakvom reakcijom. A ako ti kažem da ne trebaš da radiš to od bivše devojke, to ne radiš. Ne, on vrlo dobro zna ko sam ja i kako ja reagujem. Okreneš se i odeš, Maja. Ne opravdavam ja sebe. Okreneš se i odeš. Okej, ali hoće da ti kažem. Ako ne možeš da rešiš. Ovo je najgore i sad hoće da se povuče. A šta je najgore? A šta je najgore? Pa najgore je šamarčina, jel? Da, najgore. Ja sam je lepo pitala. To jeste ružno. Ja sam je lepo pitala. I on je znao da je ona takva. Samo malo. Pa nije to ništa. Izvuko je sve iz nje i sad ju krivi. Ja sam je lepo pitala. Šta bi Taki rekao da je tebe neko zveknuo onako šamarčina? Evo, ne znaš. Isti kurac, da ga ne napademo, da mu kažemo, ja da ti i to mu ide u prilog. I on je meni šutao jutro ko sam ja ćutala i nisam kukala. Ne kukam! Ne kukam ako se potučem sa tvojim partnerom. Samo da kažem, ne kukam ako se potučem sa svojim partnerom. Jer nisam pička. Tako je, nisam. Ja sam i posle svega toga njemu uzela hranu. Dobro, kome si rekla, kome si, stani malo, kome si rekla da ne možeš očima da ga gledaš? Svima. Je li to način da ga biješ? Ne, ne mogu da gledam očima kada me pravi budalo. Tačno. A što nisi raskinula, Majo? Zato što sam se zaljubila. Aaa, pa jesu batine rešenje? Pa nisu rešenje, ali ja drugačije ne znam. Ne znaš drugačije. Pa dobro, ti znaš koliko on ima familije, ima 50-oro familije. Stvarno, i šta? Pa gledaju ljudi. Pa gledaju ljudi. Pa gledaju moji. Ali tebe niko ne bije. Tebe niko ne bije. Pa tukao me i ona. I on je mene šikao šikao. Udario te grančicom jednom. Jeste, grančicom, pazi kurta. I to ti uzvratio zato što ste se tukli. Grančicom tu me i šibao. Cijela leđa bi bila crna, pa ja ustala i rekla nije mi ništa. Zašto? Zato što sam ja ženski mangup. Ja nisam kukavica. Ja nisam osoba koja će odinja da ide da glumi žrtvu cijel dan po kući. Neću! Biću najgora! Najgora! Evo, sudite me svi. Jebe mi se. Ali ovo nikad neću biti. I to je moj obraz. Ja sam prošle godine otišla kući, čistog obraza, čistog, ali dostojanstveno. Zato sam ja to što jesam. I zato nikad oni neće biti to. A šta si ti? Nego će ceo život biti pičke. A šta si ti, Maja? Ja! Ja sam dostojanstvena devojka koja ne preza ni od čega. A stvarno? Tako je, žrtva nikada. A, nisi žrtva. Tako je. Da, slobodno možete svi da me osudite. Ma ja te ne osuđujem, boli me kurac. Ja kažem, nije lepo to što sam uradila. Niko ne treba da izvršava fizički kontakt i nasilje. Ali, ako znate što možete da probudite u vašim devojkama, znači, kad je neko lud, ne idete u ludnicu i ne lupate na rešetke, jer ćete luda da vas ubije. Ovde je, on danas nije bio, ovde je u zadruzi praksa da žene biju muškarce, svaka vam čast. Jeste, žene biju muškarce, ja mu trebam za žene preskio. Molim. S tim što Maja nije terala, stani malo. Maja nikoga nije terala da bude sa njim. Znači, to je njegov izbor. Ali ja kažem da postoji rešenje. Nije izgovor, to je Maja, Majo. Pa nije izbor, nije on, ja sam takav. Nije izbor, nije on, ja sam takav. Ako si ti rekla da ne komunicira, u redu. Ali nije rešenje, jer da je neko, da je moje dete ovde i da ga neko udario ovako, ja bi mu glavu osekla napolju. A mene nije on udario, jel? Glavu bi osekla. A boli me kurec. Prema tome... Ma jebe mi.
Dobro, kad zovite pošto ti... Mene niko ovdje nije udario, ja sam muškarac. Pa ja pa bolje tako da si mi napravio polni organ muški, nego što si mi ovako napravio, bude veći muškarac od ovih ovdje. Kako? Mislim da imaš kurac, da. Pa ja mislim, i ja mislim. Samo što ja počnem da jebem ovdje po kući. Pa jebi. Ako nisam. Jebi. A znaš što? Još jedna stvar. O, malo pre, ako to Ivan Marinković potpuno u pravu. Ako ti nije... Ne, sad ja ti kažem. Ako ti nije ni do čega, ti ne možeš da ustaneš cijel dan s kapuljačom, kao ugasit ću se, bla, bla. Ne, mislim da mu to izgovor da mi pije večeras. Pa ako ti izgovor, evo, ja ću da pijem večeras, možda napravim sranje. Ajde da vidimo ko je luđi, ko će veće sranje da napravim. To mene zanima. Pa ajde da vidimo. Taj deo mene zanima. Od mene luđi nema. Taj deo mene zanima. Ni šta ćete da radite. Pa može luđi. Ništa, samo sam protiv toga. Da ga šamaraš kao jutros. Naravno, nisi tako skočila kad je on mene išivao s sikretom. A ti, ti, Bilale, nemoj da budeš pička, jer te gleda 50 ljudi iz tvoje familije i nemoj tako da se ponašaš, da ti se ovdje smeju da sa kapuljačom ideš, jer ti to nisi. Niti žrtva, niti bilo što. Ako si zaljubljen u Maju Marinković, trpi i nastavi. Kao što je rekao, ako nisi, okreni se i otiđi. On ne zna kako dođe. I kraj. Nije ostao. Zorice, on ne zna kako dođe. Zorice, on ne zna kako dođe. On se sad plaši. Prema tome... Kad zaži Zorica dođe. Glavu gore, čuo. Posle mene. Samo kraj. Da jebite mi uče. A znaš vrlo dobro sve ko te gleda, a znam i ja ko te gleda. Pričaj, šta hoćeš? Samo na temu. Nemojte mi ići u porodicu ovdje da umanjujete i mene moj otac gleda. Ti pričaš sa Majom i znaš bolje. Niko mene budalom neće praviti ovdje. A samo probajte da me napravite, pa ćete da vidite. Nikovog odnosa, apsolutno mene interese još na nominacijama. Miljana, ja pričam sada, po redu idemo. Na nominacijama sam rekla da ovo što se dešava da će se desiti, da ga ja neću žaliti, ne žali ga verovatno niko. Apsolutno je sam kriv, čak sada mislim da se ograđuje od svega da bi večeras mogao da pije, da pravi gluposti, da ovo, da zbog toga kao sad je tužan kapuljač ovo, da šta liči muškarac, da šta stavio kapuljač. Prvo, šta ti toliko uradila da ti plačeš, da ja neću dve nedelje, ja, o, katastrofa. Bez obzira što imaš 22 godine, ponašaj se kao muškarac. Znao si ko je Maja, znao si šta radiš sa njom, hteo si priču, ona isto se nadovezuje na to, znači ona će večeras da bude još luđa od tebe. Apsolutno me ne interesuje da li se bijete, da li se, ja bih volela da se volite. Ako se bijete i povređujete, niti žalim tebe, niti žalim nju. Zna se kako odrasli ljudi rešavaju ljubavne probleme. Nema batina. Niko ni sa kim ne može da bude na silu. Kraj, završeno, idemo dalje. Ili ćeš biti sam, ili će ući nova devojka, ili ti se ovdje neka sviđa i to je to. Vraćanje na isto 10 puta je meni igranje realitija, razumeš? Vraćanje na isto 10 puta. I sad ćeš ti od svakog, iz svakog odnosa, da pravi, iz svake svađe rasprave, da praviš od sebe žrtvu ili će ona da bude, ona će da ustaje, će da kaže jeste, ja sam najgora, takva sam, ne interesujete me. Što se tiče mene, možda ideš i da sediš tamo u ćošak po ceo dan sa kapuljačom, tvoj problem. Imamo mi i druge odnose ovde, pričamo sat vremena o Bilavu i kapuljači. Odnos moj, moj, kaže... Govori. Večeras te žurke i alkohola, nisam htio ni da idem ni da pijem, nego mi je sale za priču. Odi i pij kako treba. Samo da završim. Ne, ne, samo da kažem nešto. On me 10 puta pitao prije nego što sam mu ja rekao, govori mu neću, 10 puta me rekao samo da ispoštujem njeg večeras. Nisam ja rekao ni da ću problem napraviti, ali ako popijem, može se desiti. Rekao si malo pre. Može se desiti. Prvo, žurka je isto zadatak velikog šefa. Ja ću tebe večeras još ispoštovati, rekao sam ti ni od sutra, neću ni s tobom pričati. 15 minuta, ako neka nije stigla se na šminka, svi idu tamo. Vama ako to smijete, ako mislite da ću ja, da sam sad slago nešto vidjeti. Čuješ da ti izuzeto bar jednu rečenicu. Okej, i treba ti ide na žurku i neka pije. Bude li pokušao meni da me ugrozi, da napravi stranje, da se ja osetim poniženom, vidjet ćemo ko će da napravi veće stranje. Nemoj.
jer on mene ludi nije, ni on, ni bilo ko. E, dobro, samo da vam kažem, nemoj da mislite, alo, Bilal, ja pričam. Bilal, Bilal, nisi samo ti ovde, ja pričam sada. Hoću da kažem i drugim ljudima nešto. Ako, nemoj da mislite da ako ostanete u sobi ili ovde, ne odete na žurci da niste kažnjeni. Bravo. Nemoj da mislite da niste kažnjeni. To koga briga, da li si ti tužan? Tuguj tamo. Tamo su svi ljudi, tamo će da budeš i ti. Sedi tamo, stari kapuljaču, sedni u ćošku, plači i tuguj. Znači, svi su dužni da prisustvuju tom programu tamo. Gde se već dešava program. Da li ćeš da piješ što se tiče mene? Što bi sad momentalno... Svi kao čovek, ponaši se kao čovek. Kako ti je dovoljno i to je to. Idemo na druge odnose. Što se mene tiče... Žrtve, sve žrtve! Ja sam ušla ovdje. Muške realitije. Si čula kada je bila za drugovizije i kada je on meni rekao da je za prvo mesto sprema na sve. Što može dvosmisleno se tumači. Prvo mesto na za drugovizije i prvo mesto uopšte. Jesi čula taj deo? Dobro, mnogi ljudi... I da li stvarno misliš da mu je po... Iz tog razloga, ali ja to brzo vidim i ja to pročitam tako da meni... Da vidim neko da susudi večera za priče kad budem pravila i nju. Da te osobe ali za prva mesta ne. Ali da li stvarno misliš da je ovo ta paka cigara i to što... Ona njemu žena, nije on kao koja žrtva. Ali da te pitam, ja stvarno misliš kao već... Ona ga bije na kraju da bude, pa ne može da bude žrtva nikako. Slažem se ja s tim. Ali da li misliš? Dobro, pobeđuju hrabri heroji. Ne žrtvi, ne neku ko savi ovako glavu. Nema šta da kaže. Takvi ne pobeđuju. Ja sam pobedila, nisam išao sa nijedne glave ni diska puljača. Nego sam odgovarao. Ali šta da pričaš od njega? Takmiči, ja se ne takmičim, zato i konitorišim. Da li stvarno misliš kao i većina da je problem ta pakla cigara? Ili to što je sebičan? Čekaj, Sanja, malo sada. Da li misliš? Maja se ponaša kako se ponaša, uvek je ista, apsolutno je uvek ista. Mnogo je ružno i mnogo je loše što na silu hoćeš da napraviš muškarca za sebe. Kakav tebi odgovara? Ne, Maja! Ali to je normalno. To nisu deca od 10 godina koja mogu da se promene. To su zreli i odrasli ljudi i sa muškarcem ulaziš u odnos i prihvatiš ga onakvim kakav je. Tada! Menjanje u toku odnosa, od kog si ti to videla i gde si čula? Može neke male korekcije, ali da ti nekog meni... A nju, ja ne tražim male, Marija. Može da se desi. Ja tražim samo... Prema tome, isto igraš igru kao i on što igra. Ja igru ne igram nikad. Marija, isto. Ja očekujem, jer je zelen, jer je zelen, mlad, ne znam. Nađi zrelog, bre. Nađi zreo. Marija, ali ti si ticama jest problem. Pa da vidimo da si taj zreo da te trpi da ga biješ. A? Marija, da vidimo onda. U tim sitnicama jeste problem. Znaš šta njoj smeta? Pažnja ujutru. Evo, juče je bio Slava. On se nije setio da uzme kiflicu za sebe i Maju, ili makar za Maju, ili makar sebe. Šta to mene briga? Jel ona to vidi? Jel ona to vidi da nije pažnja? Sad smo pričali. Šta će onda s njim? Ona kaže da je on zelen. Ali... Neka nađe zrelog muškarca i da vidimo da li će moći da ga šamara. Okej, ali ovo su sitnica ko su zaljubili. Ne interesuju me više. Evo u meni kiflice ni više, ne. Samo da bi bili u temi, da posle zatvorimo tu temu. Evo ovako, idem dalje. Kad je bila sitnica juče za kiflice, ti doziš Maj, zar nisi mogo ti, znaš da sam dobra s Majom, da kažeš daj mi kiflice, Maja mene pita, daj mi kiflice, bilo li je stavio iza. Zar nisi mogo, bar kad znaš kakve smo Maj i ja, da kažeš daj mi Jelena, da kreve, Maja namešta, ne nameštaš ti. Da nosi sa Slava prozivaju, netko nije u tom pozoru, sad nosi. On On zna kako sam ja stara. Nije mogu da pita za jednu kiflicu, kao što Ivan danas došao... Kao što Ivan je došao kod Vikija i rekao ja mogu da uzmem nešto za... Jel' tako bio? Vi ćete da mi kažete. Mogu da uzmem sitnicu za Željka. Ne, ne ćete da mi kažete. Znači to, ovo je da upaži. Ne, ne, ne. Znači, bo ti zajebavati ovdje. Fizičko nasilje javlja, da da vas, ali priča. Če zajebavati? Malo je pobira što je udara sa spolnom. Nije ono što treba na kolinu da se dogovore, da razgovaraju, ne da se tuku. Ja se slažem, a ja samo kažem zašto je kulminirala. Maj ne bi smetalo da on traži od Ane paku cigara, da je pre toga ovo... Abre, takav je, kakav je, ženo! Pa ali tu su, to je karaktere osobine ako ne može da se promeni, ako voli. Pa onda šta ćeš da je sam rekao da ti
nosite onda? Evo, ja sam joj rekao. A što ga nosite? Evo, ja sam joj rekao. Možda je stvarno prvi put zaljubljen. Možda je navikao. Ma ne, kao što su Bakša i Ivana, oko kojih nije morao da se trudi. Oko Maje mora. Ja garantujem da on napolju nije imao devojku kao Maja Marinković, oko koje mora da se trudi. I treba da nauči, treba da mu kaže ili stariji muškarac ili neka žena. Izvini, jesi ti tukla sve muškarce? Ne. Nisam, ali on je rekao da njega to loži. On je rekao, ja volim da budu i presvađa. Jer nisi rekao da si imao napolju vezu. A neka ga bije onda. Nisi rekao da si imao spolje sličnu vezu. Jer nije rekao da me pravite ludom. Jer me pravite ludom, ja ću da seljem onda. Jer nisi rekao da si imao sličnu vezu napolju. Ne, to se imaš autoritet. Ne pružaš joj pažnju. Ustao si ovde pred svima nama i pred ljudima da plačeš, debra. Ako ti se plače, idi plače ispod jastuka, razumeš? Pre svega, plačeš ovde, ja ne uzimam ovo, ja ne uzimam ovo, ja ne uzimam. Mora da se boriš, Burazir. Ili jedeš ja se pojedem, razumeš? To ti je realiti, brate. Moraš da se boriš. Nabio si kapu tu, tužo si. Što si tužan, debra? Što te udarila? Pa šta ako te udarila? Nemaš autoritet? Ne, ne. Ne postaviš se kao muškarac, razumeš? Kaš plačeš, debra, kako plakanje, bre? Kako plakanje? Ponavljamo se, Keriću! Ponavljamo se, već je rečeno. Dalje! Pa ne, ozim! Idemo na žurku, napićemo se, nemoj da plačeš tu i da glumiš budalu, jebate. Ti spadaš kao prebila te Maja, jebate. Vladica jedna, je li teško bila? Ok, ako je teško, oni treba da te ostane. Ozbiljno te volim, Majo, ako mu je teško ponedjeljkom kad je žur, kad je boralice, da ti kupi čokoladice. Tako je, bananu. S kim je dobar, da pijete, mogu da izdelati Maju sa kipnicom i čokoladica. Onda i treba da ga ostaneš, onda te ne zaslušaš. Da, on kad je spucala ga jače od Sauera. Evo, ajde mi da te ubrao koje stranje. Maja, ok, mi smo se posvađali. Završili smo tu temu. Ja sam rekao da se malo druži s ljudima. Sauer, kad se završi sam videla jednu ribu, nastaće prvo proliče. Alkohol može, zezanje može, nemoj da sam videla jednu ribu u blizini, nastaće prvo proliče. Dobro, nema veze, ponavljaju ću, svi se ovdje ponavljaju, Marija. Što se tiče mnogo odnosa sa drugarima u ovoj sezoni, ja sam ušla sa nekim...